pokušava da prođe Piščevića, ali je tom prilikom sama faulirao Mitoševića. I ne samo to, već će i on dobiti žuti karton. Pokazuje Minaković još jednu javnu opomenu, ukupno treću od početka utakmice i crveni karton. Crveni karton dobija Piščević. Isključen je, ovo je bio očigledno vrlo neprijatan start. Možda se nije najbolje vidjelo u prvom trenutku, ali sudeći po reakciji futbolera, jasno je koliko je ovaj start bio opasan. Nedeljko Piščević dobija crveni karton. Očigledno je to bio vrlo, vrlo grub start nad Mitoševićem. Vidite i po reakciji Piščevića, ali i po reakciji nekoliko fudbalera Radnika, koliko je to bio opasan start i koliko je očigledno povreda teške prirode za Mitoševića. Vrlo emotivno je ovo podneo Piščević. Hvataju se za glavu svi koji se nalaze i na terenu i pored terena. Ovo je bilo jako bolno. Uf. Možemo samo da konstatujemo prelom, očigledno. Možda je najbolje da ne gledamo više ponovljeni snimak ove situacije. Verujem da ste videli kako je otišla noga Vuku Mitoševiću. Odmah se videlo, ne može niko da gleda kako na tribinama, tako i na terenu. Nažalost, povreda će biti izuzetno teška za Mitoševića, koji je bio jedan od najboljih fudbalera Radnika od početka 2022. godine. Ovo su scene svakako koje niko ne priželjkuje. Naravno, bit će aplauzima ispraćen Mitošević. Nažalost, videli smo jednu od najtežih povreda od početka ove sezone u prvenstvu Srbije. Svestan je bio odmah i Piščević. Minaković nije video u prvom trenutku šta se dogodilo, odnosno nije video koliko je teška povreda i kada je pogledao Mitoševića, odmah je preinačio odluku da nije žuti, već crveni karton. Radnički će u nastavku utakmice igrati sa igračem manje. Ponovo ekipa iz Kragujevca ostaje sa fudbalerom manje kada gostuje ovde u Surdulici, tako je bilo i u kupu. Ovo je sada velika prednost Radnika, ali verujem da je to sada u drugom planu, s obzirom na ono što se dogodilo Mitoševiću. Njega će u nastavku utakmice zameniti Davor Nedeljković.